Detaljno iznoseći finansijske podatke u vezi sa svojim poslovanjem, predstavnici preduzeća Franki Commerce rekli su da na mesečnom nivou ostvare prihod od oko 7 miliona 100.000 dinara, dok je visina rashoda prema njihovim rečima 9 miliona 550 hiljada, što direktno ukazuje na gubitak u radu. Za rešenje problema naveli su dve opcije. Kako ne bismo došli u situaciju da ugrozimo opstanak poslovanja, jeste da se razmotri eventualno novo povećanje cene karata, ili da grad nađe načina da se izvrši subvencija nerentabilnih linija do ruralnih i udaljenih mesta kao što su Polasi do Barija, Igrišta, Dušanova, Podrinca, Grajeca, Petrovca itd. Gradonačelnik Cvetanović je rekao da će biti razmotrena druga opcija. Nećemo povećavati cenu, budžet smo već usvojili sljedeću godinu, ali ćemo razmotriti da za ove linije, ne zbog vaše same firme, ne zbog građana, putnik itd., da tu razliku koju će dokumentovati napravimo i da vam pomognemo ne samo vama, nego i drugim prevoznicima. Među lokalnim privrednicima koji su prisustvovali sastanku bilo je pojedinaca koji su uložili primedbu konkretno na plan generalne regulacije 7. Sastanku su prisustvovali i oni koji su prepoznali mogućnost da predstave sebe i svoj rad kao i priliku da, kako su rekli, preduzmu nešto po pitanju svog zaposlenja. Među njima je Slađana Zdravković iz Donje Jajne koja završava doktorsku disertaciju iz istorije. Majka je osmomesečne devojčice i želi da se sa svojom porodicom vrati u Leskovac. Pošto je ovde sastanak za preduzetnike, ja sam odlučila nešto da preduzmem po tom pitanju za svog zapošljenja i opstanka i ostanka ovde, zbog mene i zbog moje ćerke, a i zbog opštine i grada Leskovca. Ono što sada mogu da vam kažem, da sigurno možemo nešto da pomognemo, ako ništa više, makar kao pošto je da ste medicinsku školu završili, a već sutra ću videti ministra prosvete, ću probati da razgovaram s njim. Sastanak privrednika sa gradonačelnikom je aktivnost koja se redovno organizuje, a ovom prilikom najavljen je i naredni u decembru ove godine.